I ove lokalne izbore Srpska radikalna stranka predaje punu listu sa 31 odbornikom, to jest za prethodne lokalne izbore. Osnovna načela naše politike su sledeća, da se zalažemo za razvoj infrastrukture, kulture, povratak mladih na selo i njihov opstanak na selu. Da bi bio uspešan poljoprivrednik, on mora biti obrazovan, edukovan. Opština Bogatić treba da bude spojnica između fondova, između onih koji će pomoći da oni opstanu i da imaju razlog u čega da budu i žive na selu. Takođe, bavit ćemo se tim da oštećenja novo nastala na lokalnim i regionalnim putevima budu popravljene i vraćene u prvobitno stanje da bi saobraćaj funkcionisao. Mi znamo da se izgradnja puteva od velikog značaja, pogotovo i koridori koji se grade, ali mora se to ponovo vratiti onako kako je bilo. Što se tiče parlamentarnih izbora, Srpska radikalna stranka takođe nastupa samostalno, ja sam na visokom broju 10 i nadam se, ukoliko budemo parlamentarni, da ću biti deo koalicije, da li opozicijna ili vladajuća, to ćemo videti. Kada je reč o Evropi, Srpska radikalna stranka je za svaku saradnju sa Evropom, ali nije za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Znači, da bude definisano i jasno, mi smo za ekonomsku saradnju, za posjet Evropi i sve ostalo, mi smo samo za ulazak u Evropsku uniju, smatramo da svi koji su ušli kasnije u Evropsku uniju nisu videli nikakvu korist i dobrobit za svoje građane. Zato pozivam sve koji žele da podrže našu listu, glasaju za redni broj 2 na lokalnim izborima i redni broj 3 na parlamentarnim izborima. Hvala.